sve ono što ste hteli da kažete, ali niste imali priliku da izgovorite na glas. Reći će njih dvojica. Oni su neustrašivi, nezaustavljivi. Njima ništa ne može da promakne. Jer oni su Darko i Marko. Mentalno razgibavanje na novoj. Vredi, voli koleginica Mađarević da radi, pa to ti je. Iako tako rano krene, ne... Vredna je, brate. Vredna je. Nije, još je drži, tek je druga nedelja i još uvek je drži taj entuzijazam i baš me zanima do kad će to da... Dogod bude 100 ljudi pripremalo jedno 600 priloga za jutarnji koji traje 2 sata, ne mogu da stignu. Da. Ali vredna je, bre. Vredni su, nema šta. Voli da radi. Jeste, i vidiš ekipa, bre, rastrčana po celoj Srbiji i ovde po Beogradu. Ja se slažem da naša emisija počinje od 8:17 do 10. Meni je to super i marketički dobro zvuči. Naravno. Od 8:17. Do 10. Pa sećaš se nekad kad smo radili na radiju od 7, dobro, ajde, od 7:15. Jesi, pa je do 10, da. Jednako su me prozivali, ajma Darko da kasni, sad kad je od 8, vidim ja po mrežama. A u stvari, evo, mi dođemo, pripremimo se, sednemo i eto. Ali ako bih sada stavio onu prvu najavu od ponedjeljka kad je Nevena počela da radi, ja sam napisao od 8, dobro, ajde, 8:10. Eto. I tačno nisam slagao. To je, da, to je nama ostali iz naših radijskih dana. Više sam mislio na moje kašljenje, ali... Po koliko ti dolaziš sad pre mene ovdje? Dođeš pre Čire ovdje, a zna se da Čira dolazi u ponoć. Čira je tu stalno. Tako je. On vodi računa da sve bude na svom mjestu. Jeste, svi kako je počistio, spremio, doterao, sedio. Ti primetio koliko je drugačija i atmosfera, i studio, i sve, kad je on tu. I on nam nekako, on je nekako i ko scenarista. Vidio si kako je dobacio što treba da kažemo. Da, nešto on ima. Šta rekao da kažemo? Rekao je da kažemo što se tiče ovih poplava koje su sinoć bile u Beogradu, da uzmemo Vesićev neki verovatno govor od sinoć gdje je rekao da su ove kiše nenormalne. Ili je to nekad ranije rekao? Pa do duše stvarno palo je 50 litera po metru kvadratnom za vrlo kratko vreme. Tu ni Vesić ne može ništa. Ne može to. E, pazi, čak ni Vesić. Ne, to prevazilazi čak i njegove super moći. Evo jedna fotografija, pozdrav iz Vesićeva Beograda. Autokomanda Voždovac, ja bih rekao, letujte na autokomandi. Evo, mogu i da vam približim malo, da vidite ovu ekipu koja se našla ovde. I brčka se na autokomandi. Da ti kažem, s obzirom da nećemo moći ni u Crnu Goru, nećemo očigledno moći nigde, ovo i nije tako loše. Evo, moguće, kako ovolika voda? Kažu ljudi da je sinoć, recimo, u podzemnim prolazima moglo samo da se pliva. Svašta. Dobro, ima ona čuvena pesma, Beogradski mali pijac potopila Sava, tako da to nije ni čudo onda što se događa. Znači, dešavalo se dole, vamo, pre i na Savi. Jeste duše bilo jezivo. Stvarno je bilo onako baš gadno, delovalo je kao tsunami. Kod mene u kraju nije bilo toliko strašno. Sevalo je, vidjelo se da je negdje u daljini, negdje se sručilo baš žestoko, kiša je bila jaka. Grmljavina i to onako manje više. Nemanja moj prati, pošto on malo boji toga. Pa prati na netu. Ali mnogo kiše. Znači, ja sam u jednom trenutku gledao kroz prozor kako vetar nanosi. Znaš, on kao kad si na moru, pa sa mora ono oluja nosi to i baca. I baš je onako delovalo dosta strašno. Sada ćemo da pustimo kako to je delovalo sinoć u našem glavnom gradu. Ne znam, ako imate neke snimke i kod vas u kraju kako je bilo, šaljite na Viber pa da pustimo neke te snimke. A evo priloga sa nove SNOVES, kako je to izgledalo, to nevreme koje je pogodilo Srbiju, dovoljno je isto bilo katastrofa. Evo pogledajte.
Dobro. Da, da. Eto, videli ste kišu. Naravno da ovde kiša izazove uvek probleme, manje ili veće. A dobro, ajde, ali mislim... Nije baš bilo zgodno. Zapušilo se malo, ali koliko vidim, sredilo se tokom noći, bar ovo... Ovaj deo, a ko je to poslao, Mare, rekao si neku poruku? Da, Saša M. Je poslao, imaš, kaže, ovo je u blizini Batajnice, oko 20 sati, to je podzemni prolaz. Čekaj, bre, samo da im, Saša, je li to to? Ne, imam ovo... Saša M. A ne, pobeglo mi je. Ovo je bilo... Ovo su oblaci u blizini Bataja, ovo je baš scena odlična za plakate. Čekaj, bre, evo, možda pogledate ovdje. A, da, Dušan, Dušan Stojanović, imaš podzemni kod Franša. Kod Franša. Kod Andreja. Ovaj podzemni prolaz, stvarno možda se ovaj pliva unutra, evo da vidite. Možda se pliva, možda se udari, ovo je prešlo glavu ovde, nema šta. Nema, da. Da li može da se provuče? Moja glava ne bi mogla prođi između vode i ovog zida gore. Recimo, ni Drobnjakova, ni Dodikova. Ma kakvi njihove tek. Jedino ako zaronimo. Može ovaj dio da se preroni do sljedećih stepenica, ali ovo je nenormalno kolika voda. Ovo je bazen, čovjek. Ko bazen, da. Lepa voda, čista. Vidi, pogledaj, kako se to kaže, gelender, jel? Da. Sa strane, pogledaj koliko je potopljen, čovječ. Da, da, da. Pa vidiš kolika visina... Stepenice se ne vidi. Vidiš kolika visina do... Da, da, do zida. Da. Dobro. Lepo, ne moramo sad... Vidim da imate svi želju da podelite s nama. Evo, aj, pustit ćemo par prizora potresnih. Samo da vidim šta je još stiglo. Foto, foto. Zekićku, pa nemojte li sad Zekićku? Ne, Zekićka nije poplava, to je nešto drugo. Jedna velika, baš munja mi je promakla, Mordor. Aha, evo fotografije Beograda, Nova Beograda. Jesi vidio onu sliku gde... Dajte da vidimo, Izgleda da je to naš prijatelj, što su dobre fotke, brate. Da, fotke su fantastične. Je li ovo ti fotografišeš grofe od digitala? Deluje kao filmska varijanta, baš je odlično hoće. Sada ovo tvoje fotke? Da, da. Ovo tvoje fotke. Kakva sreća, kažete, nemate metro. Jestvala, zamislite kako bi bilo to tužno. Mislim, inače, valjda kad se pravi metro, to se obezbedi na neki način da ne može baš voda toliko da uđe duboko. Ali, ako ga budemo pravili mi ovde, a hoćemo, evo, već 40 godina se obećava da će biti, onda mora se obezbedi. Ono što ostaje ovako ko ovi podzemni prolazi. Kaže, Tars, podzemna kao scena iz Titanika. To su ovi fašisti Đilas, Jeremić i Boško petljali sa harpom. Namerno smeštaju Goranu Vesiću. To jeste tačno i znaš šta još mislim da je 5G mreža? Otkud ovolika sad oluja? Mislim, otkud? Otkud 100 obolelih u jučerašnjem danu? Mislim, zaista interesantna stvar. Dobro mi sećamo kad smo imali oko 100 obolelih, a i manje. Prvo bilo uvedeno vanredno stanje, a onda su nas i zaključavali u kuće. Sećam se. Brate, ovo nisam vidio u životu. Daj da vidimo još i to. Da ti pustim samo da... Autobus, brate. Dajte i to, vidio. Ovo je unutar autobus. I to onaj žuti, japanski, jel? A, ovo je niskopodni. Niskopodni, da. Vidi autobus, brad. Jel to kao u autobusu nekog još i ima? Da, brad. I ide kao normalno, jel? Sad ću uzmu violine i tako je potonao taj autobus. Da, kreće se, vidiš da glisira. Da, vidim da glisira, da, vidiš. Šta je, bre, ovo? Gospode, Bože, pa nama ne radi uopšte... Sistem vodovoda, ni kanalizacije. Kanalizacije, ništa to. Pa ljudi moji, šta vi radite? Što načistite te šahtove? Pa nemoguće. Pa nije nikad ovako bilo u Beogradu svaka kiša. Kad padne, bude poplava. Pa sjećaš se prošlog leta? Prošlo leto? Jeste. Prošlo leto isto malo, pa... Bilo je zapušeno. Padne sve zapušeno. Onda su rekli da idu odpušavanje. Onda sam gledao kako pušavaju. Znaš da su betonirali neke slivnike? Tako su odpušavali, jel? Da ne uđe voda. A, da. Jer kad uđe, onda izlije i ovo što je dole. I onda kaže Vezić, pa nisam ja kriv, kao to su nenormalne kiše, nenormalne okolnosti. Jeste kiša, jeste, ne možete, ti nikad ne znaš kako može da se dogodi takav pljusak i tako nevreme. Ali, ljudi moji, nama je zapušena vodovod, kanalizacija, i oni šak, šta je ono? Da, nema gde da odlazi ta voda. Beogradu, nijedan grad nema onoliko šahtova ko Beograd, a sve je živo zapušeno. Zato što dole ko zna čega sve ima. Pa čega sve ima, pa mora se očistiti. Ba, mora. Znaš, ne može to da se samo trpa i da svaka vlast prebacuje da moli Boga
da izgubi. Pa naravno, ali što, znaš, oni preko toga sagrade lepu, veliku zgradu. Ne može, prvo očistiš dole, pa onda praviš... Stvarno bi trebalo da se očisti to, pa to je nemoguće ovako, mislim, to prosto mi je neverovatno. A vidiš da su delove neke otpušavali? A, vidim. Vidiš kako je sad, recimo, mnogo bolje nego što je bilo prošlo leto, kad su bile one silne poplave. Zato što je Vesić promenio cevi. Moguće, kad Vesić zameni cevi većim i boljim, a ne kao oni neodgovorni pred njega. Inače, je i za danas planirana neka kišurina, grmljavina. Ne, Vesić je planiran za uvek. Evo, sad ću da ga pustim nešto. Bojim se da ćemo ga dugo... Izvineš nešto tupi, pa bi volao da čujem šta kaže. Ajde vidimo šta kaže. Dobri, vazda prepošteni i neporočni Goran. Ajde, Gorane, izvolite. Zaista je bila zahtevna. Mi smo naravno mogli da samo zamenimo asfalt i da se sve ponovo desi posle nekoliko meseci, ali mi tako ne radimo poslove. Znači, mi kada nešto radimo, radimo detaljno. I ovde smo zamenili nekde oko 1000 metara cevi, znači kišnog kolektora koja je prečnika 1200 mm. Zatim smo uradili, znači, i potpuno zamenu cevi na fekalnom kolektoru, znači dužine nekde oko 600 metara. Postali smo potpuno nove armirane betonske šahte. Uradili smo široke rešetke za odvođenje kišne kanalizacije kada dođe do velikih padavina i naravno na kraju postavi asfalt onako kako treba. Goran, oni kad nešto rade, oni, brate, rade. Detaljno. Marko, zamijenili su gomila cevi, ove fekalne koje Vesiću najviše trebaju, onda ove druge. Svi od tih sada je sve novo. Prečnika ovolikog, ne znam šta ovoliko. Mogli smo mi samo asfalt tu da stavimo, ali nismo hteli. Ali oni to neće da rade, samo da zabašure bez veze, ko što su zabašurili Kolarčevu, pa morali još 4 puta da rade. Međutim, vidiš sad kako to izgleda bolje. Ma dobre. To sad izgleda mnogo lakše. Ma kako ne, bravo Vesiću, stvarno, mislim. E, a mogu da pitam nešto, možda je glupo, mislim, kako da kažem, buni me i dalje, mislim, ko je smestio Zagurki Dolovac i gde je. Ali isto tako. Gde je Zoran Pičičić, ovaj Radojičić? Pa tu je negde, valjda sad ovo... Ti primećiš da se nama gradonačelnik Beograda ne pojavljuje? Ne, nema ga. On čovjek, ja ne znam, je li on sklonjen, je li živ? Je pita neko? Ja mislim da je on sad, zbog ovih oluja i to, vrapci su pobegli, sklanjaju se boje... Iz prirodnog habitata. Tako je, i on sad mora da ih pripazi. On njih nekako negde ih čuva, verovatno. Ne, ozbiljno, bez izgleda. Nema čovjek. Gde je, bre, živ? Pita neko s televizije, gde je gradonačelnik grada? I ko je ovaj, stalno se on pojavljuje? Da, gde je... On je zamenik. Menadžer. Radi sve isto kao gradonačelnik. A zamenik je... Ne, ozbiljno, gde je Zoran Radojičić? Ne znam stvarno. Jer ga nije sramota. Nije njemu prvi put ovo da nestane. On malo pa se izgubi. Da nisu oni Zagorka, Dolovac... A, da nisu zajedno. Novi film. Boga mi. Gde su nestali Zagorka, Dolovac i Zoran Radojičić? Gradonačelnik i javni tužilac. Njih dvoje. Kao moli. U strasnom seksualnom zahvatu sam ih vidio. Ona ga je obgrlila nogama. Kao u dosijevu X. Sjeća se sad vam trećeg kad je padao sa 6. sprata. Divan seksualni zahvat. Ona ga nekako obgrlila nogama, a on nju tako pritisnu. Da. Da, mogu da ih zamislim kao par. Da, kako ne bi, pa prvo oboje su nestali. Šta kao slučajno? Inače su mistični likovi, jedno i drugo. Osobenjaci. Da, ne znaš šta ti misle. Pa ne vidimo ih, možda mi ih znali. Ne, nego onako... Zagim pogled. Kriju se, ne možda ih vidiš. Ne daju izjave za javnost, ne pojavljuju se nigde. Gradonačelnik se povuku iz javnog života. Da, super. Tu i tamo lajkuje nešto, ali pod nekim drugim imenom na Twitteru. Da. Često se pojavi kao, ne znam... Mačak Tom. Kao Mangulica 1, 2, 3 na Twitteru, on nešto lajkuje i to je to. Baci po neku foricu i to je, ali niko ne zna da je to on. Lovac na potez. Ja. Ne znam, moguće je da su se negde skrili zajedno. Dobro, a da li si ti vidio našeg zamenika koji sve radi kao gradonačelnik, a zamenike, kako je zamenio te cevi i one gejzire
ulici, onu bujicu koja nosi sve živo. Automobili su juče plivali. Daj, mi si video ti breba, pa autobus jedva prolazi. Ne može mi pričom kako to samo pripisuje. Eto, 50 litra kiše po metru kvadratnom, pa zaista nije moglo. Moglo je. Prvo, niste cevi zamenili, očigledno svuda da treba. Drugo, nije očišćena ni kanalizacija, ni vodovod. Pa ne bi naravno bilo ovoliko. Pa ne bi, možda bude malo onako u ulici, to uvijek se uhvati, mislim. Ali u redu, ali... A u ovom gradu je ovako, ajde sad ti meni. Pa ja sam bio, ne znam, obično sam dovoljno gradova kolima i bili su jaki... I bio si kad je kiša. Bio sam kad je bila baš jaka kiša, bio sam u Italiji i ovaj nema toga. Pa nema. Bude malo problematično u jednom momentu, ali to zaista ne bude ovako, ovo je bujice. Ne, ovo je, pa si video na što to liči, čovječe. Sada će nađu neke primere iz zvuku kako je bilo u Maleziji. Da, evo, pogledajte. Evo vi tu Manili, evo, Džakarta, 68. Recimo. Godine. Pogledajte kakva bujica. Da ne bude da je samo u našem gradu. Nije vratno, stvarno, znači ovo je zabrinjavajuće. Fontana na Slaviji videli smo kako preliva, ono je da, juče bilo... Je prelivala? Znači, voda je skoro došla do fontane. Ono, mislim, do vrha, gde je voda. Znači, kišnica i voda se... Jedino ne znam da li je bila pesma neka prigodna. Kiša pada, pa ne, trava raste. Možda neka o Vučić, znaš da mi pustili tu. Bože, pravda je išla jedno vreme. Ili ona, on je Aleksandar, Vučić. O, Bože, strašno. Sećaš se to kita, one fine, ali duševno obolele devojčice. Ima snimaka koji pokazuju kako je ovo izgledalo. Ovo je svuda voda, evo možete i ovdje, pa ćemo ići na reklame. Koji je ovo deo grada, ne mogu da... Ali ovo je stvarno jedna od najvećih i vodećih turističkih atrakcija. Samo da nas ovaj drugi talas korone ne pogodi onako jako. Iako je Kisićka rekla da drugi talas neće ni biti, a ako bude, to će biti vrlo slabo. Dok sada kaže Kon da drugi talas možda bude jači nego prvi. Ali zato Tiodorović, znaš ono što se pogrešno preziva. O Bože, ne može Tiodorović, Teodorović. Znate, Teodorović, šta on izmišlja? Hoće bude... Jel Srđan skinuo masku? On kaže da je sve u redu. Ne, nije. Ako Srđan nije skinuo masku, crno nam se piše. Nije gotova epidemija, ljudi. Crno nam se piše. Ne znači. On kaže, ne, nema razloga za brigu. A dobri vas za prepošteni lonč, znaš lončara? A, znam, kako ne znam ga. Kaže, poslednji datum kada ćemo imati zaražene 8. ili 9. jul. On ga je ubao u dan! Kako je? Pa kako? Kakav je? Ne, pa zato što zna, zato što je doktor prve klas. Kakav je ekspert? Ekspert. Pa čekaj, kad smo imali 100 zaraženih, mi smo bili u zatvoreni. Mislim da je uvedeno vanredno stanje, nemoj da me držiš za reč, ali sjećam se da je bilo 60, 50, 60, ne ide tako. U nekom trenutku... I uvedeno je vanredno stanje. Kad je bila stotka... Bez žrtava. Kad je bila stotka, bio je neprekino onaj policijski čas, kad nismo mogli glavu da promolimo. Sada imamo to, ali pravimo se blesevi i sad će izbori, ali posle 21. Eto malo opet... Vidjet ćeš. Ostanimo odgovorni, Darko, sedimo kod kuće. Ostani kod kuće. Ali ostanite i pre izbora kod kuće. I molim vas, zaštitite se, metar držite razdaljine. Ja juče kad sam čekao 100 evra, sad ću ti pričam, posle reklama. Ajde. Kako sam podigao 100 evra i poveo čitavu familiju. Bio je praznik. Ajde, sad ćemo to. Ajde. I... Šta kažeš, ima li zaraze, ima li drugog virusa? Mislim, pošto smo opet blizu, 96 ljudi juče zaraženo. Ne znam da li ste to ispratili, ko nije. Ušlo je u vrtiće, ušlo je u studentski grad. U studentski dom kad uđe u razredu. Ušlo je. Tu više nema nazad. Korona ušla u školu na Petlom brdu, testiraju se kontakti, imamo vrtiće, imamo studentski grad. Znači imamo obrazovne, školske ustanove u koje ulazi korona. Imamo struku... Među decu i mlade. Koja se pravi blesava zato što kampanja ide. Da. I sad ne može da se zaustavi nikako to zato što su izbori. Da. Mislim, kako? Pa je li to može tako, Darko? Pa, vidiš da može. A što ne bi moglo? Zato što je struka, odnosno Vučić, rekao da sad nije to toliko strašno. Ja lično mislim da se prave blesevi do, i pravit će se blesevi do izbora. Do 21. To im je još dve nedelje, nije to nešto? Dan, dva, nakon toga kad se proglase konačno rezultati, a moguće da već i 22. Ujutru. U ranim jutarnjim časovima, oglasi se stručni tim u sastavu Kisić-Tepavčević,
u Predrag Kon. Konj, ovaj Kon i Teodoro, ovaj pogrešno ime. Teodorović Čupković. Čupko Stevanović. Jeste i Nestorović. Nestorović. Nestorović koji će tu da zabavlja narod da kaže: "Ljudi, dajte, ovo je najsmešniji drugi talas u istoriji čovečanstva." Šta mi je važno da su izbori prošli? Pa jel mi koji smo podneli izbore yes. i koji držimo ovaj uspevamo da izdržimo Vučića. Pa šta je nama teško? Vidiš, inženjeri sami se zaključavaju, brate, na gajbe, znaju već šta ih čeka. Već krećemo prodavnice, skupljamo, stavljamo opet maske. Yes. I naravno, ovaj Srđa Maska. Srđa zvani Maska. Srđa ne skida masku. Njega ko vidi bez maske umreće u najgorim mukama. Ne, ali on nosi ovde. Jesi primetio? On ovde nosi. Do očnih kapaka. Njemu, on trepa... On je podbradak zaštitio i odavde sve ide tako po obrazima. A sam je svestan da ta maska koju nosi apsolutno ne štiti gluposti. Čak je i Vazda dobra i prepoštena Svetska zdravstvena organizacija rekla da te maske baš i nisu... Ma ne da baš i nisu. Ne štite ni od prehlade, jače. Znači, gluposti, apsolutno. I šta sad, znači, prošli put je bilo problematično? Drugo, izvini, je Srđa zaražen pa nosi masku? Nije. Uglavnom, i Svetska zdravstvena organizacija, i svi su rekli da maske služe da zaštite zdrave od bolesnih, a ne obrnuto. Drugo, Srđa sam u studiju, voditeljka bez maske, on sa ovolikom masketinom. On dođe sam, voditeljka nije tu i on drži masku. Ko ninja dođe. Gledao sam ga prije neki dan. Da pre... njemu treba napraviti još veću. Ko fundamentalista. Jeste, baš. Srđa svakog trenutka da otme nekog u studiju. Evo stavi nož pod grlo. Da, brate, ne znaš, stvarno je čudan lik. Ali, uglavnom, pravi se blesevi i sad nemamo pojma šta se tu događa. Uglavnom kao korona, sad više malo onako... Nema sad, to u redu je. Mi smo to prevazišli. Ma da, bre. Pobeda. Znaš, oni imaju ono to. Oni uvek pobeđuju. A znaš da je Vučić proglasio pobedu na koronu? Da. Kako sad... Pa kako sad vidiš da... Nema šta poraz da... Kako smo imali pre 7 dana 24 zaraženih, pa 50 i nešto, pa juče 96. Evo, broj zaraženih u Novom Pazaru skočio 10 puta. Pritom, šta bi sa vrtićima, pustili ste sad kao da rade vrtić, vratili sve studente, vratili u studentske domove da polažu momci i devojke ispite. Još Lončar onako, dobro, niste prepucavaju Crnom Gorom, pa ponižavajući onako se obraća kao, ne, a vama da objašnjamo na te laboratoriju, što imamo. A od 4000... preko noći ozdravljenih, izlečenih od korone preko noći. Kako to? Pa kako? Pa tako što lažu u brojkama. Ma naravno, sve lažu. I ovo sad porastao je broj zato što više ljudi testiramo. Ma joka, mi se zakopčavamo na leđa, mi smo pečurke. Jel se sada... Ti kaže Vuk Osić, alo Krastavac. Alo bre Krastavac, šta pričaš? Jel to sad znači da se više ljudi testiraju sada kada je proglašeno kraj? Kad nije fakat, da. Ničega nego onda. Kao 4000 oni svaki dan šatro testire. Gde su ti ljudi? Evo, tražimo ih već 15 dana, ti i ja smo u emisiji tražili da nam se javi neko ko zna nekog, ko zna nekog da se testirao. Znači, i sad odjednom ništa. Pa me samo zanima da li su nas muntali onda ili nas sad lažu ili je sve vreme bila... Srbija, zbog zaraženih, četvrti dan u crvenom nešto. Alarm crveni, da. Jer to je već kada... Vrati, taj alarm koriste crveni i za meteo i za ovo. Za sve imaju to. Koji je sad alarm ovo? Pa koliko sam shvatio, kad dođe blizu trocifrenog broja, to je već, u svakoj državi je valjda tako, već je to problematično kao broj. Znam, brate, ali se dogovorimo. Oni kažu... Odnosno na broj stavnika. Crveni, meteo, alarm i ja stavljam masku, brate. Znaš, ne znam šta da radim. Pomešaš, da. Alarm od... Juče sam, izvini, kad već, ajde, pravim sada digresiju. Ufar, ne pravim digresiju, vezano i za to. Juče sam otišao konačno, poveo familiju, ono, Sandru, Nemanju, Jetrovu, Zavovu, Kevu, Šornjaju, Šogora. Sve sam poveo. Jeste se obukli sve lepo, svečajer. Nije mala stvar. Ej, ne ide se u banku, bre, svaki dan. I ne dobija se od države 100 evra naših para. I ne čeka se red 2 sata svaki dan, pošto sam čekao red 2 sata. Sigurno. Rekao sam da neću ni dići, na kraju sam pojao govno tu, pa sam onda čekao u redu i onda sve sam... Pogazio si sebe. Znači, pljuo sam na svaku svoju reč i u pravu ste što me pljujete, zaslužio sam. Praštajte, brate, šta da vam kažem? Ako ste hrišćani i pravoslavci, ne dajte. I juče niko u redu nije imao masku. Pa da. Ne nose ljudi masku. Ne.
Zato što je država rekla, ljudi, sve u redu. Sve u redu, opustite se. Rade škole, radi prevoz, idite u vrtiće, vodite decu amo, idu prevoz, sve funkcioniše. Sve funkcioniše. Letujte, planiramo turističku sezonu. Pa jedno, u Grčkoj je isto povećanje broja zaraženih. To sam isto juče slušao na radiju. Ali ja mislim da je to još neka igra koja je u pitanju. Pa nastavak, ovo je drugi deo. Nastavak onoga. Šta smo pričali ti i ja? Moramo stalno se vraćati na to. Šta smo pričali u martu i aprilu? Jesmo rekli, zezaju nas. Naravno da virus neki postoji, ali izgleda da čini mi se da je to dobro sredstvo da nas malo uteraju kuće, završe neke poslove koje imaju. Manipulacija i kontrola, naravno. Ali džaba pričaš, niko neće odati priznanje nikada. Ne moraju. Ja hoću da mi podsjetimo. Jer ovdje znaš da svi zaborave za 3 dana sve. Jest. Ali sva sreća pa imaju emisije na YouTube-u pa mogu da se vide. Ovo sad ove cifre da vam pričam, ne znam da li je uopšte glupo, mislim da jeste. Ali smo, mislim, to je bez veze da vam sad pričam te statistike broja zaraženih. U subotu otkriveno je 74 zaraženih, u nedelju 82. Juče 96. 96, to vidim, tendencija rasta. Ali radi se o tome što mi nemamo pojma šta se zapravo događa. Šta oni to nama rade? Kako to 4000 naglo izlečenih preko noći od korone? Šta se tu muti? A da ne pričam da oni svako priča svoju priču. Tijodorović jednu, ko on drugu. A ista ekipa? Ista ekipa. Vučić više ne pominje koronu. On je pobedio i što se njega tiče, to je taj priča završao, sad otvara put. U terenju sad čovječ ima kampanju izbornu. Jesi ti video Natašu SPS-ov miting? Jesi video koliko ih je došlo autobusima dovezeni iz svih delova? Na otvorenom je dozvoljeno bilo do 1000, koliko znam. Sad je možda i više. Sad je izgleda neograničeno. U zatvorenom do 500. Da. Ali video sam da ljudi, kako ti rekao, vi računajte na njih, oni se guraju jedni uz druge, nisam video da tu nešto ima. Ako je ušlo u studentski dom... Neće na komuniste, a i oni ako dobiju, znaš, oni vole da podele to jedni s drugima. Jer nije to tvoja, je to kapitalizam, nije tvoje, samo tvoje. Nego je ovdje sve narodno. Naš, narodno. Oni su zato drugovi, nisu drugovi i drugarice, jeste. Jer oni kao ranjenici u partizanima i onim čudnim filmovima jedni... Čudni filmovi. Pa da, znaš... Da, jesu čudni filmovi. Zaista su bili čudni. Da, oni jedni s drugima sve dele. Da, Marko, ali ovo... Nose ranjenike, je li tako? Druže. Nose, oni... Druže, izdrži. Ne ostavljaju oni nikoga za sobom. Ne. Oni su svakog svog udomili. Vjerovatno. Da. Oni na svoje misle. Ali, evo, vidite što kaže, kako kaže ono babe, pljunite nas u usta. Da. Ako posle izbora ponovo ne bude neko vanredno stanje, vanredne mere ili tako neke stvari, drugi talas mora da krene. Kaže Ela, mislim da im pričom dajete ideju da nam opet uvedu neko čudo, ako ništa drugo pokrenu, ete inat kod njih da to urade. Da, oni inače samo gledaju Darka i mene i čekaju šta ćemo nas dvojica da kažemo i onda rade sve to što mi najavimo. Pošto oni nikad im ne bi palo na pamet da posle izbora uvedu, na primjer, novo vanredno stanje i ponovo da se uteraju u kuću. Šta smo mi rekli pre 2 mjeseca? Šta smo rekli kad je ukinuta ta priča? Šta smo rekli kad je počelo sve ovo? Jeste. I pričali svaki bogovetni dan. Jezik smo ovde istupeli, objašnjavajući da ovo izgleda neka igrarija i svi su nas grdili, što bi rekli, pljuvali. Šta vi pričate? Opasno je, opasno je, opasno. Dobro, ako je tad bilo opasno, onda je opasno i sad. Jeste. A ne, tad je bilo opasno, a sad su izbori pa je u redu. Pa ne znam. Pa nemojte. Znači, nemojte da baš zamislite da smo svi degenerici. Kakvu paradu? Pomenite paradu. Ne znam kakvu paradu. Kakvu paradu, Srđane? Kaže, juče su kobre opkolile gradilište. Kaže, vrvi da ne bi prošao kao Ana u Pirotu. Dolazi predsednik da otvara naučno-tehnološki park. Pa dobro, kobre obezbeđuju lica predsednika. Pa dobro, ništa to nije, da. Ovo je dobro. To je sve u redu. A kakvu paradu? Imamo mi raznih ovde parada, tako da ne znamo na koju tačno mislite. Sve ste predvideli, ništa tu nije bilo sporno. Eto. Jel vidiš? Kaže, Dare, sram te bilo, ali ti je oprošteno. Neka si ojadio predsednika, bar su pare u tvom džepu, a ne u njegov, nisu više. Znači, pare si uzeo, uglavnom... Pare su uzete i... Međutim, već su bile unapred raspoređene. Kako smo, nije raspoređeno ništa, nego kako smo završili tu, seli smo u automobil, otišli. Platili struju. Sipali malo goriva? Nisam sipao goriva. Ni do goriva nije došlo. Ali smo kupili za ručak, je bio, znaš kada je Sandra napravila ručak. Je bilo bogato. Pa nemoj onda da ti bude žao. I salata. I salata. Jel svašta? Rotkvice, krastava, stradajska, rukola.
A u rukolu? Pa to je bilo juče, znači... 100 grama rukole ko kilo heroina. Jeste svečano otvarali, znaš ono kad svečano se otvara vino, pa... Ne, pa ne pijemo mi. Pa dobro, onda nešto drugo. Šta volite da... Pa nije bilo ništa se smonta, tako da džabe još šta onda bez veze da se tu ložimo. I ništa, to je to, i to je to, potrošili smo par. Pa 100 evra je to. Sad treba da su zamijenim za prijevu, Nemanjinu za fakultet. I to se plaća. Zna. 10, 11, 12 soma. Sad ćeš tek da vidiš kad on krene na fakultet šta se sve plaća. Ne, rekao sam mu ja, moramo da menjamo neke stvari. On mora se ženi. Tako da sad ovom prilikom pozivam sve zainteresovane mlade žene starosti od 18 pa na više, mada on voli starije nešto. A ako voli starije, onda tamo do 25, 6... Mali je kao Emmanuel Macron. Ko ima neka bakica, znajte se, ali da je dobro držeća. I da je situirana. I imućna. To je jako važno. Samo da, znate, sa mnom pregovarate. On se tu ništa ne pita. A ja sam tvrd pregovarač. Ne bi ništa, pa kakvi bi... Jel može ovo? Ne, ne. Pa znaš kako braća prodaju mlado, ono ima taj običaj, pa kad dođeš, onda se kao prodaje mlada. E, ti sad samo obrni, pa ti prodaješ sina. Apsolutno. Ono ne može da ga odvede tek tako. Ne, dam bre. I ne daj da ti se naseli na gajbu, nego nek ima svoju gajbu. Hoću da ga lepo i školuje i da žive negde zajedno, deco, ajte lepo. Znaš ono kao razvod na određeno vreme. Kad god ovo i nađu, a bata Živinić pita, jel ima stan? Bez stana ništa. Kad je oteo svom kolegiju. Dođi vam poseko. Šta sam ti rekao? Da. Radomire. Šta si ti sa seku? Ajde, slobodno bre. A pre toga je bilo momenta. Na kraju njih dvoje žive na reci, na splavu, sjećaš se. Genijalno, stvarno genijalno. E, tako i ti lepo napravi i onda se dogovori s njim. Ovo je u pravu. Koliko to košta? Ne, vidim da će da izađe dosta. Nemaš pojma koliko će... Ako upadi na budžet. Sve. Pa i ako upadi na budžet, svašta ćeš me još plaćati. Što ja da plaćam? Pa si ja školujem. Pa moraš. Ma ne moram ja ništa, druže. Pa ne moraš, ali... Mi smo se dogovorili, kod nas je sistem, apsolutno, libertarijanci, znači to je to. Svako za sebe, nema mi ništa protiv. Hoćeš na fakultet, izvoli, idi. Jedino, znaš šta bi možda mogao, sad mi nešto pada na pamet da mu uvedeš. Recimo, da uči, a 2 sata fabrike ili 2 sata njiva, nek sam izabere. Pa to je, samo ne znamo na čiju njivu smijemo da upadnemo tamo u bataje. Neki su državni, a neki su radikalni. Da, da, da. Od nekih privatnika koji nisu baš za upadanje. Znaš, ne znam sad da... Ali evo, predsednik ti je otvorio fabrika koliko hoćeš, nađu mu nešto, naćemo mu nešto preko veze, bre, šta ti? A u koju fabrika? Samo treba se interesuje, bre. Ej, bre, pa toliko je predsednik otvorio fabrika, neka vidi prema svojim afinitetima koja mu fabrika najviše prija. Ja sam juče njemu rekao. Da će zavrće šafove, da li nešto drugo. Ti moraš da se interesuješ. Zakuci na vrata, kaži dobar dan, dobar dan, ja bih da radim. Ja hoću da radim. Ne treba da platite. Da, da, da. Jer iskustvo je jedno veliko bogatstvo i to ne može niko da plati. Zašto ne 5-6 meseci volonterskog staža? Šta bi mu falilo? Mlad, jak, dozvoli, zelen, pametan. Da, bre, pa inače to i rade s decom. Volontiraju, volontiraju i onda ih otpuste. Onda ih pošalju kući. I onda nađu nove robove. Koji opet volontiraju. I to je jedno stvaranje, kako se kaže to, radnog iskustva. Vučić o tome najbolje zna. On je radio u onoj gvožđari, pekari gvožđari, ali je ispostavio se da je bila pekara. Dok je, mislim, služio u vojsku, bio na fakultetu i bio u Londonu. I radio u Sarajevu kao novinar. Jeste, dok je bio sa drugom Gorancem na vojnoj vežbi u, ne znam, ja. Da, da, da. Sve to u isto vreme. Zamisli. Pa kako? Pa zato što je bio, ono, mogo je. Organizacija, druže moje. Organizacija. To je pola posla. Evo sad, kad je Sandra prevozila račune, ja samo plaćam račune. I baš joj kažem, kako ja volim da radim, da plaćamo račune. Pa šta ima da idemo negde, baš je lepo ako kod kuće. Znaš, ono, mislim... Ali, zato ti... Izbacio sam i večeru. Zato ti ona vodi računa o tome gde su spakovani svi ti računi, kako izgledaju, koliko ste dužni, zapisuje, skida. Ti si toga sad, recimo, oslobođen. Ali ja sam se juče pobunio na sastanku naše male porodične zajednice. Tata, zaseda. Bio sam ukoren zbog toga. Kaže, ja se ovde mučim i slažem što treba da platiš, a ti tako. Samo treba pare da daš. Pa kad ćemo da živimo? Pa i ovo je život. Kad platimo račune. Znači nikad. Znači nikad. Jesu te preglasali? Pa naravno, Nemanja se sve slaže sa Sandrom. Đubre malo, ona mu kuva. E pa nek mu ona plaća i fakultet. Ona mu udovoljava. Pa to si mi rekao. To si mi rekao. E sad mu ti plati. Baš me briga. Kad hoćete cijel račun za svoju izmirite odjednom. Onda studirajte sami. Onda ga plaćajte sami. Reci ti meni, koji normalan čovjek plati struju odjednom sve?
aj kaži ti meni, znaš ti nekoga da zna nekoga da pljune... Dobro, nemoj. Ostalo mi je još 25 soma. Ali sam platio 50, pa nisam plaćao mesecima. Treba da dobiješ bre orden od ove države. Pa... Značku EPS-a da dobijem. Pa zahvaljujući tebi raste BDP u ovoj državi. Juče bio skok. Ne samo zaraženih, već i li BDP-a. Pa zato se Vučić hvali da skače BDP, u stvari ti uplaćuješ dugove za... Znaš koliko sam keš utero državi juče u džep. A uzas si je samo 100 evra. 100 pa kako, pa je li to pošteno? Kaže meni, ona, dolazim na, teo sam kažem, kasu, na šalter. I prvo čekamo, Bože, ono se odužilo nikad kraja. I dođem konačno do nam. A da, Nemanja prvi put bio u banci da on diže. Sa ličnu kartu, pošto mu otvoreno je namenski. Pa šta da kažem? Kažu, došao sam po 100 evra. A aj ti sam preko, ne mogu s tome čoveče, moraš sam diže. Pa kako da kažem? I sad desilo se to da se našao na šalteru do mene, baš kad sam ja već dizao lovu i čujem ga ja. Dobar dan, izvolite. Pa ja bi da ovaj novac, ovih 100 evra. Rekao, samo volao da ga pita koji 100 evra. Ne znam ništa da kaže. A mene pita, i koliko želite podijelite? Kažem, pa sve. 11.400, ne znam. Da. 22, da, ti imaš ono... A ja klinjam glavom kao da probam vino neko dobro. U redu je. Znaš kao, buke... Da, promešaš 100 evra. Kakav je buke? Promešaš 11.400. U redu je. Može... Ajmo na pauzen. Kako pauzen? 4 do 9. Jel jeste? Mislim da jeste, da sam čuo. Jeste, da. Kako čuješ dobro. Šta ćeš? To mi jedino ostalo još. Ja, jedino čujem. Neke druge funkcije. Sam zapostavio. A znaš kako je to? Čim jedno pada, drugo jača. Kao čuješ učin zvuk. Ja nemam sluh. Ne vidim dobro, ne sluh, nego njuh, ne vidim dobro, a imam dobar sluh i ovo ostalo... Uvek to negde, znaš kad kažu, kad nešto to popusti, na drugom mestu izbije. Mislim, bolje se odražava. Znači, bolje čuješ. Bolje, sad mnogo bolje čujem. A mnogo bolje da bolje čujem nego da imam redovan seks, to je baš bez veze. Ovako, bez redovnog seksa čujem kao... Daj mi, definiši mi redovan seks. Pa, sad ću ti reći baš ovaj... Znaš, kao da imam redovan seks. Pa jedno mesečno, recimo, kad bi imao, ja bi rekao bravo. Znaš. Au, kao ćemo i drugi put. Pa drugi put ćemo. Pa drugi put ćemo. Za dva, tri meseca. Sledećeg meseca. Možda sve potrošiš u jednom mesecu. Šta onda da radimo do kraja meseca? Ko plata seks? Imamo odbrojavanje, ono, znaš, 10, 9, 8. Pa januar preskočimo jer je mrtav mesec, znaš. 10, 9, januar preskačemo. Avgust isto prazan, nema, znaš, ne radi se. E, iznoji se, leti, ne valja. Jest, ne valja. Ne valja, ne valja, leti. Samo na jes. Ajmo ovaj. Ovako je lepo. Ajmo, da. Pa lepo je. Lepo je što da nije lepo. Evo, ajde, dok smo kod korone i toga, zdravstveni radnici u Leskovcu 3 godine nisu primili plate. Eto, radnici apotekarske ustanove Leskovac javili se redakciji portala Nova S. Kako kažu, 3 godine nisu primili lični dohodak, odnosno 38 plata, zaključno sa majom 2020. Kako je to moguće? Pa ne znam kako rade 3 godine bez plate. I meni to nije jasno. Ja ako ne primim platu... Jedan mesec. 5 dana. Mi smo tako, od kako smo počeli da radimo, imali smo varijante da nema plate, mi kažemo dobro. Ako za ovaj mesec nema plate, mi sledeće, 32. dana, pošto mesec ima 30 ili 31, mi 32. dana odemo kući. I dok ne dobijemo platu, mi ne dolazimo. Pa misli, kako bez plate dražiš? Pa valjda je osnovno... Da to uslužim, mislim, razumem. Nismo mi volonteri. Da, ja radim i dobijam novac za to. To je u opisu toga. Ako ja radim, a neko drugi dobija novac za to, a ja ne dobijam novac za to, ja onda odem kući i više ne dolazim. A to te na fora, neka siguran je posao. Da. E, čuti, sačekaj malo, kako bre svi trpe. Vidi koliko ljudi na birovu. Šta me briga? Mislim... Idite kući. Da, nemojte da radite. Zatvorite apoteku. Da, zaključajte vi i odneste ključ. Nek dođu da vas traže. 3 godine nisi primio platu. Pa šta radiš tu 3 godine? Mislim, naravno da krivimo državu. Čekaj, dobro, ali imaju socijalno? Nemaju. Penzijano? Pa kako?
neko osiguranje, nešto. Zdravstveno im ne treba, mislim, zdravstveni su radnici. Zdravstveni su radnici, da, šta će zdravstvenom radniku zdravstveno osiguranje, to nemam ga. A jel imaju, na primjer, jel mogu da uzmu neki lek, ponesu kući neke vitamine, one što ima 9 u 1 vitamina i te stvari. A vidiš ovo, prema zakonu o zdravstvenoj zaštiti, apotekarska ustanova u javnoj svojini osniva jedinica lokalne samuprave u skladu sa planom mreže. Ne pitaj me ništa o čemu se radi, ovdje nemam pojma. Šta je ovo? Šta znači rečenica? Jedinica lokalne samouprave. Slušajte rečenicu. Znači, kao da je pisao Kočo Popović. Kočo Popović, da. Prema zakonu o zdravstvenoj zaštiti, apotekarsku ustanovu u javnoj svojini osniva jedinica lokalne samouprave u skladu sa planom mreže. Znači, to je ovako, otprilike. Apoteka ta koja je u vlasništvu javne, kako rekoše, javne ustanove, to je verovatno tog nekog države, ajde. Nije deo, nju ne kontroliše vlada ili ministarstvo, nego lokalna samouprava, opština ili grad. A Leskovac je grad, ja mislim, jeste. Leskovac je grad. Ako sam ja uspio dobro da prevedem to sa hindu jezika na ovaj naš... Čekaj, možda će biti lakše uz ovu muziku. Ajde da vidimo. Mhm. Prema zakonu o zdravstvenoj zaštiti, apotekarsku ustanovu u javnoj svojini osniva jedinica lokalne samouprave u skladu sa planom mreže. A ovo je rundak. Dobri rundak sa fenomenalnom pesmom. Ne znam zašto sam baš pustio ovu pesmu. Da, i meni baš si me iznenadio otkud baš ova stvar. Ali jako je lepa. 12 dana pred izbore. Hoće biti ukinuti izbori? Pa ja nešto ne verujem. Mislim, ovdje među kolegama se svašta. Sad sve da, mi pričamo da li će Vučić... Oni kažu hoće. Da pomeri izbore. Pa ja nešto ne verujem, kasno je sad. Čekaj, ako on pomeri izbore, to znači da je Boško nije morao da gladuje... Tačno. I nije morao Vučić toliko da se trudi mnogima od ovih da prikupi potpise da bi mogli da izađu na izbore. Da. Juče proglašena lista Čede Jovanovića. Pa gdje je Čeda skupljao potpise? Ti video negde nekad nekog koji je za Čedu potpisao nešto? Ne, ali sam video neke devojčice koje u Knjezu dijele neke flajere ovoga Radulovića. Da. Kaže ona, izvolite, ja kažem, sram te bilo! Sram te bilo! Sram! Sram te bilo! Sram! Da, tako bi... Sram te bilo! On ima taj ono pojačano... Sram! Sve je luđi Radulović. Da, ovo je ludnica jedna opšta. Ne, uopšte, sve je ludnica. Sergej je nazvao Olju Bećković promoterkom... Bojkota. Kaže, Olja Bojkot Bećković. Čoveče, moraš tri tvita u minuti. Stani sad malo, zaustavi loptu, mislim, spusti, kako bi ti rekao, ne, polako. Joj. Polako, take it easy. Da. Nema potrebe, ide sljedeći za sljedećim promašajem. Ali da li si video situaciju ispred, čini mi se da je to ispred Kalenca na Vračaru, SDS Borisa Tadića ima svoj štand i prikupljaju potpise. Zajedno sa Sergejem i sa Zoranom Živkovića, sa Novom strankom i PSG-om, ne mogu da skupe potpise. I juče im je isticao rok, valjda do 8 uveče. Ova kiša im je verovatno pomogla da završe posao. A onda, pored njih, Demokratska stranka vabi Vračarce na bojkot. Znači, to izgleda kao u tragikomičnom nekom... A kako vabi na bojkot? Pa objašnjava ljudima da ne treba se glasa i tako dalje i tako dalje. Sad ovi skupljaju, a međusobno razgovaraju, pošto su oni svi bili u istoj stranci nekada, jel? Pa to je tužno, to je toliko jadno sve. To deluje, oni su, lepo je rekao Kokan Mladenović, oni su kindergarten, oni su potpuno jedna neozbiljna ekipa, ili imaju neke druge interese, malo drugačije planirane i sa nekim drugim dogovarane. Jer ono raditi sebi. Znači, to je, ja ne znam kako bi ti to objasnio. To je isto kao da ti sad, na primjer, hoćeš da pričamo o jednoj temi i ti pričaš o toj temi, a ja hoću o drugoj temi i ja pričam o drugoj temi. A vodimo emisiju i u interesu nam je da emisija bude dobra. Da, ali pozivamo na bojkot naše emisije. Da, i pozivamo na bojkot naše emisije. Bez veze. Ljudi, nemojte gledati naše emisije. Bez veze. A izgleda da ljudi na Vračaru jasno im kažu, halo bre, nećemo, ne zato što ste ovo, nećemo više da vas gledamo.
I juče su neki i rekli... Misliš, Crnogorci na Vračaru su im jasno rekli, mi za vas glasati nećemo. Nema šanse. Živa Milo. Vračar za Mila. Pa to ti govori. Malo Vračar mi je tu problematičan. Viš, juče je ono DPS skuplja. Ja osim Baby Doll na Vračaru ne znam nikoga. Ko je odavde. Neverovatno je. Dobar, znaš neke ljude. Neverovatno. Kako je ovo smejurija? Tako nije. Hvala se ljudi. Vidjet ćemo da li će ovaj, da se odloži izbor. Ja nešto mislim da Vučić sad to neće odložiti, pa makar bilo 1000 zaraženih dnevno. Pa to ovo, što bi završi taj posao? Ne znam više da ti kažem, da li oni manipulišu brojkama ili ljudskim životima? Bojim se i jednim i drugim. Pa znam, ali ovo, ja iskreno mislim da umiru samo ovi stariji i kogod umre od nečega, oni mu pripišu koronu. Evo, znamo lično primjer čovjeka koji je umro i oni su mu nakrčili na kraju umre od korone. Da, nije umro od korone. Nije. Od čega god umreš korone. To je. I ovo... Kaže, u Pinku zaraženo. Da, to je isto sad izašao neka... Pa to su druge bolesti, to nije to, to su neka... Druge infekcije. Ali to prođe. To se malo uzme antibiotik i to prođe. To nije strašno. Veruj mi. Kažu čak i kamilica možda pomogne. Pa dobro, sad zavisi šta. Zavisi od jačine. Šta si navukao. Ali nije to strašno. Znači, niste... To nije korona. Niko nije rekao zaraženi od korone. Ne. Nego tekst, to smo negde vidjeli. Piše zaražen. Tekst piše zaraženi u Pinku. Jes. Dobro, brate, mili. Neka voditeljka. Pa dobro. Oriš, koliko je voditeljki Pinka zarazilo mnoge, ja znam, u Interkontiju, pa to je strašno bilo. Šta je sljedeće, kao, zaraženi u Zadruzi? Pa naravno da su zaraženi, mislim. Pa dobro, Bože moj. Bože moj, nije šećer u vodu. Pa to se leči. Hajde bre, pa nije neizlečiva bolest. A naravno. Nije ni korona do duše, kao i korona se leči koji... Imaju i sad ti šamponi isto i to se isto koristi. Ma nije to, verujte, to sve, ništa to nije. Malo peče, ali dobro. Ništa. Ne ovo, kod ovog prvog, kod ovog drugog. Kod ovog drugog peče, da. Znaš. Ali... To su akutne stvari, to se događa. Bože moj, pa živi smo ljudi, pa kad bi čovjek znao... To je kada kapljično razmenjuješ... Kada se između dvije osobe dogodi kapljično razmenjivanje, kako da kažem? Da, da, pa to, razmena kapljica. Kapljica, jest. Sad nekad ima više ti kapljica i može da, mislim... Ako malo više, onda hoće da uvati, ako malo manje, onda može i da... U principu ne znači ni to, ali... Ma, mislim, ne penetriraj pa se ne boj. Eto, mislim da... Apsolutno se slažem, kolega, s dijagnozom. Mislim da je to tačno. Drugo, brate, jer, brate, kako bi ušla korona na Pink kad imaju one mašine, ozonizatore, ali ima, prolaziš kroz one tunele? Jel ima UV svetlo? Ima. Ne može ništa da prođe, da se ne vidi... Jesu ulazili tamo pa stavljali ruke, pa one igrali rukavice? Jes, imaju UV svetlo, onda on proveri ozračiti mjesto gdje si ti koroniziran. Koroniro. Jeli, i onda ti to izleči. Ako to ne uspe, sljedeća stavka je ozonizator. Lepo sam sebi uzmeš i nabrizgaš... Vazduh u venu. Vazduh u venu. Kad vene dovoljno iskoče, onda ubaciš špric. U špric staviš šta ti odgovara. Ubaciš joint u venu. I vuče. I to je to. Nema tu šta. I onda ako malo više uzmeš, može malo. Ušao je korona. U Pink. Jedino da nije mogla da uđe, nije mogla u Pink. To je ušlo ludilo. Željko to obezbedio sve. To smo gledali. Gde je Željko? Nema ga, ne vidim ga nešto ovih dana. Ne znam da nije na odmoru. Možda se odmara pred izbore. Moguće da su oni Milice uzeli jednu turneju jahtom. Pa mnogo je radio. Po Đerdapu. Mnogo. Šta, mnogo je radio tokom korone i to. Kako nije, zalagao se veoma. Pa je li delio respiratore, je li pravio ozone, je li išao nosio maske. Jeste, je li bio u zatvoru. Je li bio u zatvoru. Mislim, da poseti. Da poseti, da. Za sada. Za sada, samo u poseti. Ali ne, ništa više toga. Ne, išao. Znaš, tako da, eto, mnoge je pomogao. Da, da, da. I sad mora i sebi, pa Bog je sebi bradu prvi skrojio. Znači, mora sad i on malo se odmori. Pa kad njemu niko neće da kaže hvala. Ne, ne. Još sad mu nakačili da mu je ušlo u Pink. Ajde, srpski Steve Jobs, muči se sam. Ej, bre. Toliko je stvari izmislio. Zamisli. Da. Aj, Pink. Nećeš ovdje dobiti potvrdu da si uspešan. Ma nema šta. I da si čovek. Pa kak? Pa sve velikane smo otirali. Eto, tako smo njega natirali da se više ne pojavljaju. Eto ti Tesla, evo ti Pupin, evo ti Mitrović, Željko. Vučićević. Vučićević.
Te Vučićević, njega nešto nisam viđao poslednje. Ne znam, ako gledaš Sarapu i njega, možda... Pa ne gledam. Nemam kad sad, od kako smo promenili termin, ne mogu... Ja nemam te kanale, tako da... Ne znam šta je. A možda su samo i pred izbore uzeli malo pauze. A možda Željko ipak traži lek za koronu. Pa možda. Sad kad se pojavi sa vakcinom... A što se ne javi Lončaru, Lončar ima ideju sa Kinezima kako napravi... Odnosno, za Kineze da napravi vakcinu. Lončar ima neke druge ideje, ali to sad više... To više sad... To su stare ideje. To ne pije vodu. Gledao sam, brate, na engleskom emisiju... O Lončaru. O njemu, brate. Je li stigo i na strane kanale? Odavno, duži moj, odavno. Kako zove emisija? Psiho. Malo ubistvo među prijateljima. Kako se zove emisija? Nije, to je film jedan koji sam gledao. Nije, pobešao sam, čekaj. Nije to. Nije Dr. House. Ne, jeste doktor, ali nije House, nego kako beše? Smrt čoveka na Balkanu. To je odlično. To je onaj fenomenalan film. Iz jednog kadra. Kaka ekipa mu razrva. Sve moje do mojega. Kako je ovo, kao da gledaš? Sunce ti žarko, ne bih volio u mraku da ih sretnem. Leti za stukajuće mjesto, ne znači. Znači, kakvi ono su normalni ljudi bili u filmu. Jebo kakvi, nije to ništa. Ne znam ovo je. Nije to ništa. Veš seriju kako se izvuči sa ubistvom? Nisam gledao, ali počeću. Strašna serija. Počeću to da gledam. Kažu ljudi da je, pa ti si mi i pričao da je fenomenalno. Da svi vole tu seriju, čujem i Lončar voli tu seriju, vole svi tu seriju. Jeste. Kaže, opšte u vladi je onako, kad je ta serija spuste, roletne i gledaju. Da. ESPN je volao jako tu seriju. Jeste. Jer ona ide dosta sezona već. Oni su to voleli pre. Čeda voli Breaking Bad. Da, on to. Da. Vučić voli ove serije, kako da kažem, ovo... A ne, ne voli on to. Ne, on voli House of Cards. House of Cards, da, to je njemu. On je Frank Underwood Srbije. Da. Ovo ti kažem. Sjajno. Kako paralelno. Čekaj ovaj... Oćemo, sad ćemo daj da idemo na reklame i posle toga da vidimo, kad već pominjamo tu ekipu fenomenalnih ljudi... Evo ga! Jel se javio? Našao sam ga! Šta kaže? Dajte samo naslov pre nego što odemo na reklame. Čovek ispred svog vremena, Željko Mitrović pravi leteće automobile. Serijska proizvodnja počinje uskoro, a evo kako izgleda njegov novi izum, foto. A pa zato... Čekaj, ovo nije leteće ovo. Nije, to je on. Ovo je on kada ozonozira. A gde je auto? A gde je auto sad? Čekajte, ljudi, moramo ovo vidjeti. Ovo mora. I šta, ovo je Željko kao napravio? Pa eto gde je čovek, priprema se za let iznad kukavičijeg gnezda. Jel vidiš da se sprema? Ajde, posjetit ćemo se ovom idiotskom tekstu, još idiotskije novine, alo, nakon reklama. Dobro, ajde se vratim u ovom tekstu preko kojeg ne bi trebalo olako da se pređe. Pre toga da vidim ovu fotografiju, neko je poslao DJ Žex na mlazni pogon. Pogledajte. Ispovest blistavog uma. To je taj pogled ispod obrva. I mlaznica. Kako je njemu dobro, e. Mislim, da li mu je baš dobro, ali, znaš... Zeza se. Mislim, znaš šta, u njegovim godinama se tako zezati, to je baš lepo. Ma šta ga briga? On čovjek... Pa živi život punim plećima. Da, baš ga briga, šesta brzina. On je čovjek koji živi kako hoće. Neverovatno. Leteći automobili stižu u Srbiju. Opet ovo je isti. Željko Mitrović, 1. avgusta probni let. Od septembra serijska proizvodnja video. To je ovo što smo malo... Zato je on. A ovo je Željko Mitrović i postavio. Ovo je projekat mog prvog flying cara,
drona koji će kao prototip biti proizveden u mojoj fabrici dronova. 1. augusta će probni pilot DJ Jax, on sam za sebe govori u trećem licu, preleteti Beograd sa ovom letelicom za jednu osobu. Već u septembru kreće serijska proizvodnja, postavio DJ Jax na Instagramu. Biće dostupna svima koji žive u Srbiji, jer mi to možemo da podnesemo sigurno. A on ima svoju fabriku dronova. Pa da bre. Ne znam kako će stati ovaj mali dronić. Pazi, ako unutra staje čovjek, nije to ni tako malo. Nije na, u ovoj maketi. Da li će doći Vučić da mu pokuca na šoferku da vidi kako radi? Koliko je on poludeo. Ovo je, na, više nema čovjek, ne zaustavlja se. Da vidim šta još ovdje piše, sam vas rekao, svaka čast piše, alo. Svaka čast. E, dajte vi to. Gledaj ovo. Svaka čast. Svaka čast. Bravo. Al altivera. Trebali su da prošli. Au, kakav car. Al altivera. Al, znači novinarski naslov. Svaka čast. Svaka čast. Kaže, vidim šta još kaže, ovog puta iznadio nam se svojim novim izumom. On je novi pronalazač. Imamo Proku pronalazača iz Mikijevog zabavnika, imamo Čikarašu Popova koji je... Jeste, bio genije. I imamo Žeka Mitrić. Tačno. Mislim, ja bih izbacio... Ovu dvojicu. Pa da. Samo bi ostavio njega. A nisu oni do kolena. Ne, on je ipak kategorija, kao što smo malo pre rekli, nekih slavnih naših predaka. Mihajla Pupina, Nikole Tesle, Mileve Einstein i tako dalje. A tu se i još jedan problem je, Marko, tu jako bitan. Alo, prenosi, kaže Željko, nije precizirao detalje korišćenja ovog prevoznog sredstva, što otvara brojne pitanje o dozvolama, regulaciji vazdušnog saobraćaja, parkiranjima. Parkiranjima, gde će da stane. Ali i ceni ove vozne sprave. Vozna sprava. Pa kako vozna sprava? Vozna sprava. Šta je to sad? Kako su glupi? Govore nego službeno vozilo. Ko je novina? Samo da ime, da vam pročitamo ime ako ima. Ako ima negde da potpisamo. Autor, alo, nema. Pa ne, primetio si, u tabloidima se niko ne potpisuje ili vrlo retko. Znači, oni samo to stave kao, znaš, da niko ne bi mogo da ih pita, alo bre zemlječe, šta ti je? Kako bre, vozna sprava. Vozna sprava. Vozna sprava. Stvarno nema smisla, je. Službeno vozilo je milina prema ovome. Motorno vozilo je mama. Motorno vozilo, da. Vozna sprava. Šta znači vozna sprava? A što se tiče dozvola i to, pa on to sve dobije od države. A gde će parkirati? Pa ne znam, ono kao Back to the Future. Levitira iznad Pink. Možda ima negde, da, možda je spusti tamo u Šimanovce negde na nekoj od onih studija. Gospode Bože. Kao heliodrom, tako i ovo naprave, kako se to zove sad, droniodrom. Droniodrom. Željkodrom. To, Željko, on spusti tu i tu ga parkira, siđe onda stepenica mu uđe dole u kancelarije, na primer. To je gotovo ludo, kao i izjava Šarčevića, samo bih uz kristalnu kuglu sve ovo znao. Dobro, samo da vas pitam, vi koji ste podvalili Šarčeviću na potpis premeštanje Desankinih dela iz jednog u drugi razred, sram vas bilo. Pa dobro, Darko, da li ti ljudi imaju stida da mu podvale na potpis? Danas. I on kaže, podvalili su mi na potpis, evo ti ćeš to... Samo da prikažem prvo sliku ovog dobrog čoveka. Dajte da ga vidimo. Pogledajte vi. Pogledajte vi koliko je on zbunjen s time šta je on potpisao. Pogledajte tu patnju u njegovim očima. Pogledajte taj tup pogled koji govori da nije imao pojma šta potpisuje. Ko mi je šta tu uvalio? Pa ja sam bio u solarijumu, ja pojma nemam. Ne zna on čoveč. Ne, on je bio, znaš kako u solarijumu, ja bar ne znam, ali... Nisam bio ja. Ja znam kako u sauni, ono. Skinu se, pa samo peškirić imaju preko. Sad ti se znojiš, njemu treba peškirčina. Zavisi kako je okrenut, znaš. I sad došli su ove barabe, piše tu i ko su tačno te barabe. Ima ovaj dio prvi, to je jako bitno. Komu je to podvalio? Kaže, da, moj potpis je na pravilniku. Eto. Ali znate li koji je tu datum? Sednica je bila online u vreme vanrednog stanja kada sam iz svojih zdravstvenih razloga bio u izolaciji i radio od kuće. Njemu nije bilo ni do čega. Čekaj. Znači, saznajemo da je iz zdravstvenih razloga bio u izolaciji. I radio od kuće. Bio u izolaciji, to znači da je imao koronu. Bio u izolaciji, da li je, da. Bio pozitivan. Jer on nije 65+, koliko znam. Zašto mi nemamo podatak? Da, što nismo to čuli ranije, ipak je on u vladi Srbije, to bi morali da znamo. Prosvete. Kaže, ako nacionalni savjet treba meni da podvali nešto da potpišem, onda znate kako? Neću da im potpišem ništa više. Pa da je to logično da se novi pravilnik obrazloži. Na njega niko nije dao primjedbe, ja sam morao da imam kristalnu kuglu da bih sve ovo znao. Kaže za Nova S, Mladen Šarčević, ministar prosvete. Pa vi iz nacionalnog savjeta,
Cijel nacionalni savjet. Sram vas bilo. Znači, oni su Darko doneli njemu. Sram vas bilo. On je bio u solariju. Možda je ležao napred. Jes. Taman je sunčo guzu i u tom momentu došao je neko iz nacionalnog savjeta i rekao ovako. Ministre, treba se potpiše ova uredba. Pusti me sad, pusti me sad. Obrazloži. Kaže, pa nema sad vremena. Dobro, ajde, beži mi Sočiju. Ajde, brzo. Pusti me da uživam. Pregoreće mi guza. I onda je potpisao, ovako potpisao i nastavio dalje da se sunča. Mislim, kako što kažu u solarijumu. Da se spržava, da. I to. Solarizuje. Kad prođe nekoliko dana, ovi mu kažu... Uzeo novine, lista, tako novine, nehajno sedi, pije kafu isto u solarijumu, pošto on ne izlazi. Ne izlazi nikad. Nema desanki u trećem i četvrtom razredu. Kaže on, kako bre, nema desanki. I dole njegov potpis. Kako nema jazavca pred sudom. Gde mi je Kočić? Šta je ovo? Šta je s jamom? Gde mi je Kovačević? A? Šta je ljudi ovo? A ovaj... A Bodler? Da, Bodlera. On zove, pa ljudi, šta se događa? Pa gde su, gde je desank? Pa vi ste potpisali ministre. Kao pa šefe, vi ste matori za desanku. Vi ste pa... Mada možda vam je samo ona i preostala. A to samo što se maltretira. Ali to je baš onako borba. Ma mislim, vremena desanku maksimum. A, to? Pa vi ste potpisali. Kad sam ja potpisao? Kako kad? A onda kad ste bili u solariju. Sjećate se, ja sam došao iz nacionalnog saveta. Pa kako da znam kad sam bio u solariju, kad sam stalo u solariju? Zove ga Brnabićka. Hoću da mi vratiš desanku. Da. Kaže, šta će tebi, mislim... Pa dobro, ona voli desanku. Maksimović! A, dobro. Vratit ćemo je. Pa ne znam, uvalio mi nacionalni savjet, džubrad jedna. Jest. Valga Vučić, čekom. Tera Trta ga prevario, znaš. To ti izbacio desanku. Nisam šefe, majke mi. Života mi. Lažeš Cigo, ovaj, lažeš Šarčević. Partije mi nisam. Kakve partije ti nisi naš član? Znam te, Šarčeviću, znam te. Ali kao da jesam. Sviđaš kako ga je ponižavao jednom isto u nekoj školi. Dođemo. Vadi peretonicu, da vidimo ponu gumicu. Jel znaš ti... Znam ja, ja sam deda, ja imam unuke, znam. Ne pitam te da li si deda. Koga boli? Da li si deda? Za tebe, deda. Deda. Nego što si uradio ovde? Pa je li moguće? Ko je napravio ovo sranje, Dože Vučić? Nisam šefe, vas mi! Znaš, nemoj mene da se kuneš, nemoj mene Šarčeć, onda mu krene. Nemoj, ubit ću te ovim rukama, ću te ubiti. Sad ću te zadaviti. Zadavit ću te ovim rukama, sloni mi se sad. Ko je napravio sranje? Nisam šefe, maj... Ko je napad, dok li će biti u ovoj zemlji, bre? Stornirano je svaki pokušaj. Sve je zaustavljeno, hvala. Stornirano. Kao da su izdavali fakturu. Kao kad Vučić kaže promptno. Da. Moramo promptno da reagujemo da bi izašli na cestu. Da, i primetio se kad kaže, važno je da budemo marljivi. On je i dalje u Titovom pioniru... Da bude marljiv i vredan đak. Tako nešto. Marljiv? Pa ko još koristi tu reč, marljiv sem njega? Pa ko govori cesta u Srbiji? Cesta. Mnogo putuje. Ne, mnogo. Zbuni se, brate. I onda ne, da. Daj mi je šnicl, znaš. Onda često razgovara s Bojkom, Borisovima, tu se sve izmeši. Jeste, a bugarski ti kao, bre... Makedonski. Srpski na steroidima. Da reći. I onda sve pomeša. Srpski prop. Onda ode u Hrvatsku, dobro, ne ode u Hrvatsku, ali viđa se s njima, pa onda vidi Mileta, Mile ga zbuni, potpuno. Kad ode kod Mila, odmah pređe, čuš ovo, ono, ne može to da se priča tako. A od Mila pređe kod Mileta, Mileta ne razumeš ništa. Mile bunda onda. Tu pričaju znakovnim jezikom. Može, gdje boju, vidi u pitku mater. I onda on ne zna više, znaš. Pa ja tebe slušam sve te telefone, slušam telefone. A Mile, tamo... Jel te podsjeća na Davora Dujmovića, sjajnog iznad realista, ne i ovog, složne braće, mute. A Mile što petlja vam u Bosni, on dugovara tamo sa svakim ovom izigrava patriota. Nema s kime se nije dobro. A najbolji drugari mu iz HDZ-a. Pa kako, Burazeru, s Tuđmanom strankom najbolji? A vamo dođe, ne može nam niko ništa, ja ćemo Srbine, ja, mi Srbija, Srpstvo ratovat, ne, ja, Nečenicu, jebemo, Nečenicu, ajde vidim, volim popit, volim za galamit, ajde vidim ko će mi zabranit. Šta pričaš? Šta pričaš, Mile? Zovite drugari iz HDZ-a, evo, lajkujte trenutno. Pošto ideš live. Jevat! Da. Znaš ti, njemu drugari iz HDZ-a vamo dođe i srbuje. Pa kako, Mile, ne može. Vučić isto, znaš, kao, o, Srbija lepa, sela, ovo, ono, vi kakva cesta lepa. Cesta. Cesta? Da. Hoćeš cestaricu da nam zapevaš još, jevat? Da, kre. Zlatni zore, denerice, denerice. Ko vam je omiljeni muzičar? Oliver Dragović.
Žao mi je to, čovjek nije stigao da dođe u Srbiju. Eto, nije stigao, nije hteo. Nije želeo, rekao je neću. Nije htela, nije htela. Teo da dođe, nego nije mogao. Nisam ja još bio. Nije želeo. Rekao je neću nikad. Ima epitaf, piše. Nisam nikad hteo da dođem. Ne, nije to greška. Ali mi smo ga zvali, sećaš se da smo ga zvali, čovek. Mi smo jako voleli. Pa dođi nam, molim. Kako mi volimo one što nas ne vole. Joj, što volimo ove što nas mrze. Da. Što mi volimo one koji neće. Što mi volimo da zovemo one koji neće dođu kod nas. I da budemo uporni u tome. Ne, a zato što, Marko, ne lep, nego uporan. I to je tačno. A i moramo da priznamo svoje grehe te. Što bi rekao Čeda Jovanović. I ovi neki iz Nataša Kandića. Znači, moramo da priznamo, Darko, šta smo sve radili. Natašu Kandić, jesam čuo, pa viš da Vuči dršava ceo, nijem posle dala žena otkaz. Pa ne, ona se smorila. Dala žena otkaz, Kandićka dala otkaz. Sonja Biserko, ne rade ništa. Ne, one su došli i rekli, taj dan došli u direktivu, rekli, ljudi, mi ne možemo, nama je Vučić oteo posao. I cela politika... On lobira više za ono što smo mi lobirali i plaćali. Ima smanjili platu. One sede smorene, počele da cirkaju. Ima su smanjili platu. Zbog Vučića. I primaju honorar. Rekli mi minimalac dobija. Šta vas gdje radite, pošto vidim da Vučić završava sve sam? Nije, ali mi smo htjeli... Ne, šta ste htjeli? Pa htjeli smo, pokušali smo. Pa ne možete, htjeli ste kad evo Vule završava sve sam. Pa znamo, mi 20 godina. 20 godina. A ono što ste vi 20 godina, on je radio za nedelju dana. I lakše mi je njega jednog da plaćam, nego vas 15. Hajde, molim. Sram vas bilo. Kakva je to borba protiv sobstvene države? Nikakva. A i ovaj Radulović kao, dođe kod Vučića, radi malo kod njega, kao nešto su oni kao šatro sporečkali oko nekih papira. Pa se raziđu. Ja pravim stranku. Da. Čekajte, bre. Koji Velja? Velja juče rekao, treba će nam sat i 15 minuta od Čačka da dođemo Vučiću da te rušimo u Beograd. Pa možda ako ideš Grdaričkom blizom. Veljo, dobri, pa Veljo. Ideš putevima koje je Vučić gradio. Pa za to ni mu i kaže to. Otprilike, dobro je da si napravio autoput da lakše te srušimo. Bože, kako je smiješan, Veljo. Samo da ne uzme med taj dan. Nemoj, da, ostani kod kuće, budi odgovoran. Ali ne zbog korone, nego zbog te politike ne ide. Nemoj da oblačiš te energu. Ne ide. Jednom baš nam nije donela puno sreće, ta trenerka. Nisi nam ni ti donela puno sreće. Ni ti bageri. Veliki petoktobarski revolucionar je, koji je, okej bre, da kraduckate. Ali malo bre. Kao što ja to radim. Znaš, da je malo bre, šta je bre vama? Čim sam uzeli njegov deo, on pitao koliko je moj deo, Vučić preko, evo ovoliki. Kaj smo rekli da ću ja biti direktor koridora, puteva i tih stvari? I nećeš biti. A zašto? I? Pa ništa, sad pravim stranku. Ua, Vučić! A pre toga, predsjednik Vučić, premijer, šta je već bio tad. Ua, Vučić! Gospode Bože. Ali nije on to, rekao je on, ja sam ga slušao jednom. On je rekao da to uopšte nije zato što mu nije dodeljeno mesto direktora. Nego se razočarao, bre. Izvini, imam jednu izjavu Šarčevića koja će ti pomeriti pamet. Ajde, ga čujemo. Citiram. Ko je hteo da čita, gutao je lektire i druge knjige. Ko neće? Ma ne možete ni strip da mu postavite, on neće da ga čita. Prokomentarisao je Šačević pitanje da li đaci imaju dovoljno vremena da savladaju sva predviđena dela. U, ovo podsjeća na... Kako? Na jednu voditeljku. Spinka. Kako je možda? Ko je možda u onim nekim da... Ajde ti priči, malo ću da ostanem ovako u sebi. U pravu je ovaj dobri čovek! To su mu amputirali, ali je sve tačno! Ajde, pokušaj da budeš ozbiljen. Reci kao poznati zvuk. Da, da. E, se sjećaš tokom korone ono što je bilo... Sjećaš se tog snimka, gde čovek stoji na balkonu i aplaudira. Imam taj snimak, istina. Da, to je genijalno. A ona, ne, nije čovjek. Žena sedi u fotelji, ne mogu da pustim snimak. I čuje se. I žena ustaje. Samo se iznad čuje. I onda čuje. Divan seksualni čin se odvijao. A ovaj u šestoj brzini. Brate, ovaj mu ga dao. Ne. Podržavaju zdravstvene radnike. Jesu, da. Fenomenalno. A ona ustala da tapše. Misli da poče aplauz. Čeka da te vasi vrijeme za tapše. Ovako žena sedi. Čeka aplauz. I sad čuješ.
Dajte da pustimo to. Daj da pustimo. Šta da ne pustimo? Šta? Pa super je fora. Odlično. Gdje da nađem za to? Ako imate, pošaljite. Ne znam gdje smo to. To je genijal. Nije ništa bez obraza, samo se čuje. Nije ništa, samo je dobra fora. Ako imate tu forice, pošaljite mi. Ne znam gdje mi je. Slao sam ti, bre. Jesi, ali ne mogu sad da se setim. Na mesiđu sam se slao. Kako je meni to bilo smešno. Ja sam preplakao to večer. Jeste, je meni ono bilo genijalno. Samo da vam pustimo. Genijalno, to je najbolja fora, ja mislim, iz celog tog korona perioda. To je bila najbolja fora. Oh, je. Ej, je. Sad ću da nađem to. Ovo je smešnije od spota SNS-a. I od SNS-a. Da, i od onog računajte na nas. Ja, majko. Da idu zombi. Gde mi je ovo samo da nađem? Ajde vidimo šta kažu ovi naši ljudi. Ajde ti to gledaj, ja ću da pokušam da nađem. Jao. Ako ima neko nek mi pošalje da ubrzamo stvari, jer ovo zaista vredi vidjeti. Kako mislite, pa moramo da komentarišemo ministra prosvete, bre. I a što, neko se buni sad? Neko kažu, njegove gluposti ne treba komentarisati. Prvo, to nisu gluposti. Onda da zatvorimo emisiju, mislim, da treba komentarišemo ništa. Ako ne, ako Šarčevića preskočimo, šta da komentarišemo? Šta nam ostaje? Ne, mislim, jer on je idealan za ovu našu emisiju. On je kao izmišljen. Jeste, ja ne vjerujem da on postoji. Ja ne, ne, on deluje kao čovjek koji je ono potpuno onako poludigitalna matura. E, pa čekaj bre, tvoj sin je polagao poludigitalnu maturu, jel jeste? Je, valjda. Kako je to bilo, se sjećaš ti? Ne, on je poludigitalno otišao do njih i to je to. I tamo je uradio zadatke, yes. I vratio se dečko kući. Evo, našli smo snimak sa TikToka. Jao, bravo. Hvala, Nešo, samo sekund, sad ću vam pustim da čujete, da pojačam. Ćela mi pojačati sad ovo koliko bude moglo, da se čuje lepo. Evo, dakle, tog snimka, pa da pogledate. Izvolite pogledati. Ajde, još jedno, još jedno. Ajde, još jedno. Ovo je genijalno. Samo da ti kažem... A, Lalvera! Aplauz za ovoga iznad. Ala, radi čovek! Majstore, mili! A, u, sine! Šta je ovo, bre? Jadna ta žena pored tebe! Pa kako ovo, brat? Dakle... A, mu da reklame, nemo. Evo, i razotkrivanja, baka M kaže, tip ne tapše, već je pljeska po guzi. Ne tapše, pa nismo ni mislili da tapše. Ne tapše on nju. Kaže, pljeska po guzi. Ne, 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 ne. Tako ne. Brzo da se pljeska po guzi. Ne može, ne može, ne može, ne može. Ne može. Ne, imala sam takve komšije. Da li su samo komšije, bakice, bako? Ili su možda i neka iskustva rana? Mislim sam, ipak nećeš reći. Pa moram, kako da ne. Danas smo... Kako da ne. Jer čim se javi neko ko proučava ovakvu jednu situaciju, znači da ima možda neka saznanja o tome. Tip ne tapše. Pa nismo ni mi rekli... Nismo. Ova žena je tapšala. Ne, bakice, nismo ni... A on ne tapše, on... Nismo mi bakice ni rekli da on nju tapše. On stvara. I to dobro stvara. I to, Boga mi, za... Čistu desetku. Kakav je ono, majstor, da mi je da mu stisnem ruku. Alal ti, Vera, prijatelju, svaka ti je čast. Kako? Ne. To nisam se ni zagrejao. A onda ga vidiš u liki i nešto... Ma ne mora ovdje da bude toliki. Pa da ne mora, da. Nije nužno. Ne, nisam mislio čovek toliki. A. Jel niste da ste tapšali? Jesam. Al ne rukama. Taj zvuk. Ne, ne, zna se, tačno, prepoznatljiv je. Ne, ne. Prepoznatljiv je zvuk. Sećam ga se, mislim. Da. Vidio sam u filmu. Vidio sam ja, pa zato i kažem. Vidio sam u filmu. Pa nema šanse da postigneš ovaj... Taj ritam. Ovaj tempo. To u razeru, pa kakvi. Da ti kažem, ko je gledao Whiplash, ovo može... Treba biti prema sebi realan. Ne, ne.
I pošten. Moraš biti pošten na sebi. Znaš. Ovo ne može svako. Ovo ne može svako. Da. Ovakav tempo to i tu ima šta da čuje se i to... Ne, ne, to ne može. Jadna ona žena. Bo, žena mislila plaz. Ne znaš ti koliko to jako, brate. Ne mislim ova jadna njegova žena gore. Ne, ona je okej. Okay. Ona posle nije... Ona posle bila u karantinu 14 dana. Izolacija 28 šta, dana. Šta, zbog korone? Ne. Ne. Stavili su je na respirator jer nije mogla do daha da dođe. Jel osjećate neke simptome? Gore ne. Da, probadan u grudima. Jer, znaš, i recite mu da prekine. Da, a on dalje. Šta vam je? Probadan je u grudima. Tako ali vi. Imam bolest u srce. Ne bijete skrijući ako srce, ali evo. E, a imaju i Albanci. Imaju i Albanci za konja trku. Sad ću da vam pronađem. E, ne. O, Bože. Daj da vidimo još ove dve stvari genijalne. Kaže, plaču ljudi s peka. Pa i mi plačemo. Evo i mi smo, ja sam proslinio. Sami sebi smo se tu ismijali. Albanci uveli čitanje vesti u dnevniku u Toplesu. Da. I to je kao podiglo... 300 po... Gledaš me, kakav sam vlažan, ko ova žena? Ne, nego, zamislim. Ja čovjek, ne izlazi ti scena iz glave, ali to? Da, bre. Ne mogu sebi da dođem još uvijek. Ja, ja. Kaže, ne tapše on, nego pljeska po... Pa pljeska? Samo ne rukama. Da on to skloni. Da mu ne smeta, jebat. Šta će mu ruk? To mi moramo da koristimo. Ruke, sve živo. Sa svih strana, ne! Jeste, znate. Se namesti. Čekaj, zamagljena mi naoče. Možda čak ima i onu foru sa nogom, znaš. Znaš, ti likovi me podiknu jedno koleno visoko. Kao da proba gumu da se to utrolu. I nešto iz gornjeg rakursa. Kako im to polazi za rukom? Sam se pitao. Ma čovjek znao da je pozituru. Znaš uvijek stanu? Da, i stavio jednu ruku. Stavio ruku na bok jer mu nema potrebe se zamara čovjek. Evo ti ovaj, hvataš odalje da nadomešćuješ. Da, drži ono ovamo. Što ne može, yes. Ne zoveš. Ovo nema potrebe. Ili jednu tu, jednu ovdje. I koleno u vizbu razvoju. Pa se više umori ovako nego... Pa bez, pa obe noge digne i sve digne. Znate, zakači se tako, ko pijavica se prikače. Ko krpelj. Jao, suze mi krenu. Albanci pokrenuli te vesti u kojima vojiteljke kao rade u Toplesu. I sad ćete vidjeti koliko to jadno izgleda. Evo fotografije. Da. Evo, pogledajte. I 300% podiglo gledanost. To znači da smo jadni, to je da su ljudi jadni i bedni. Evo još jedna fotka. Ne, ne, ovo je nešto drugo. To je Vojko Borisov. Vidi. Eto. Ide bugar. Ovo je... A, nije vaš. Ovde korona ne ulazi. Jedino ono drugo, one druge zaraze. Ništa, ja aplaudiram dnevniku. Ja i dalje onom tipu. Odlično. Znači, 300% veća gledanost. Pa kako neće biti? Ali recimo i na našim televizijama ima nešto što povećava gledanost. Jedna naša koleginica sa radio televizije Vojvodine. Hoćemo stići i nju da... Kaže Photoshop. Nije Photoshop. Nije, bre, ljudi, ima i snimak. Šta vam je? Photoshop nije. Prvo ja se bavim s time i nije Photoshop. Nije, ima snimak. Ja sam uslikao ekran dok je išao video, tako da... Jeste. Vama deluje. Nije Photoshop ako je mutna fotka, da znate. Ima. To nije Photoshop. Pogledaj, samo molim te da li negde, pošto meni priprema se nešto zatvorila. Možda sam i ja zatvorila. Kaže, jebeš ti sve, ludi ste kao struje. Hvala vam, ulepšali ste mi dan. Ovom tapšaču možemo samo jedno da kažemo. Dodirni me sveti čoveče, kaže Marko Vasić. Ne rekao, ne znam da stižemo. Pa, koleginica koja je komentarisala dešavanja na stadionu Vojvodine ili ti Karađorđu. A da, ona nije seksi, to je isprvo tupavo. Nije, ali onako nešto uraditi, a radiš na nacionalnoj televiziji, radio televizija Vojvodine. Evo. Jeste.
To mi je bilo genijalno kad je davala izveštaj sa utakmice između Vojvodine i ne znam više s kim je Vojvodina igrala. Da vidim da li će da... Eto i kod nas može da se podigne gledanost. Četvrtfinal. Fudbaleri Vojvodine plasirali su se u polufinale Kupa Srbije pošto su sinoć u četvrtfinalu pobedili ekipu Mladosti nakon boljeg izvođenja penala. Pred oko milion gledalaca na Karađorđu. Posle 90 minuta igre rezultat je bio 0-0, a nakon penala 5,4. Ali milion gledalaca. Milion gledalaca. Kako li je shvatila? Malo pre smo u pauzi nazvica pokušali. Pa čita s promptera ono što je napisano, na to je neko napisao milion ili ko zna šta, a dole je pet dvotačka četvorka ona, ali ona čita kao što piše. Ona čita po vuku. Ne znam da li je čula to pojam kao negde radiš ipak medijima. Čekaj, bez obzira. Koliko je utakmica bila? 3,2. Pa moguće to. I ona radi na televiziji, čoveče, čita vesti. Ne moram bude sportski novinar da bi... Da, duše, da. A kakav nam je RTS, što i RTV ne bi bio još luđi. Jao, genijalno. Znači, ovo je... Kaže, dajte adresu tog sprata. Drugarica Vesta. To je treći. Treći. Kaže, takav zvuk tapšanja je prepoznatljiv kao i zvuk otvaranja zipa upaljača. Nije, druže. Kaže, šta ako su vide udarila... Nije. Lepo se čuje ženski glas. Nemoj sad da pravite... Ako to misliš, onda ti projektuješ ono što ti želiš da projektuješ. Tako je. Mi znamo šta smo čuli. Ono tačno znaš. Tako je. Bar sam toki majstor da znam prepoznam. Ej, bre. Zna se, oseti se to. Ajde, bre. To se oseti. To mora da se, to se rodiš time. Tako je. Ne, to ne može da naučiš. Ne možeš ti to kao ja ću sad to da radim. Ne može da se istrenira, ali to je... Da, beti, to je... Dobro. Evo kaže, pokidali ste, podići ćete gledanost 300%. Ali ćemo i podići će neke tužbe. Danas, definitivno. Pa šta ćeš, sve to deo ovog našeg teškog posla. Da. Eto, hoćemo da se razilazimo. Naravno, da hoćemo, idem kući i pijem kafu. Ajde, i da vidimo gde ovaj čovjek, nek se javi ako nas gleda, da mu čestitamo ga, odvedemo na piće, bre, zaslužuje. On je nekako nestao i nema ga gotovo kao našeg gradonačelnika. A možda... Možda i jest. Zagorka Dolovac i Zoran Radojičić. Ko zna, čim on onako čutljivu razredu, ko zna šta on radi? Ti kažem. Kad se ugase svetlo. Samo onako smušen, stoji tamo on. A ono... Takvi su najopasniji. Ima ona serija Obdaren. To. Ja sam to gledao jednom. Ko zna šta je tu, šta se krije. Dobro. Ova je baš serija ispala ovako malo, ova serija, epizoda. Da. Ali dobro, šta ćeš? Idemo da tugujemo. Pa se sutra vidimo, možda. Nadam se da ovo nisu gledale... Žena i da vas neće sad napadati reći, a vidi kako ovaj, a ti... Da, jeste. A šta ti radiš? Sram. A on da. Sram te bilo. Kažemo da... Danas većina žena u Srbiji kaže... Sram te bilo. Sram te bilo. Sram te bilo. Da. Što ženo? Što? Gledala sam jutros. Pogledaj čoveka. Ovo je čovek, a ne ti. Slino. Izvinite, ministar. Nisam na vas mislio, nego... Izviniš. Slino kaže ova... Izviniš ono. Ajde, pozdrav ministra Šarčevića i nemoj opet izbaciš nekoga. Jeste, pa šta ti uvaljuju solarijumu. Pogotovo kad ležiš na stomaku. Ajde, čao. Ajde, čao. Sve ono što ste hteli da kažete, ali niste imali priliku da izgovorite na glas. Reći će njih dvojica. Oni su neustrašivi, nezaustavljivi. Ništa ne može da promakne. Jer oni su Darko i Marko. Mentalno razgibavanje na novoj.